Zigo. Zigo, ja sam prvi. Zigi, nemojte to tako. Zakaj se oblizava? No. Zigi. Je li to pristojno? A zašto s drugom? Zigi, ali to nije za tebe, to je mamina hrana. Zigi. Zigi. Morat ćemo s tom nekakav reklamicu napraviti. Jednu za mortadelicu. Mortadelicu. Hoćemo za jednu... Daj mu sad u pizdu, vater. Ajde, silice uzme, ajde. Pa nema lizaca, ajde uzmi tako. Jesi blesav u pizdu, vater. Nesrećo.